Au, žurka se polako privodila kraju, Dalila Dragović i Filip Car kockali su se celu noć i raspoloženje im je variralo od dobitaka. Dragovićka se toliko iznervirala u jednom trenutku da je počela da kuka caru. Ja ovo ne mogu da podnesem večeras, dobit ću nervni slom, ovo je užas, rekla je Dalila pa dodala. Pogled je 24, a malo pre isto glupost ista. 19 mi nije palo celu noć, ja igram celu noć, žalila se on.